Vanja, dobro jutro tebi, svim našim gledocima. Lepo sunčno jutro u Pirotu, ali kad čovjek stane u hladovinu, već je onako hladno. U pravu si, sa nama je direktor javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije Zoran Nikolić. Nekoliko tema nećemo dužiti zbog obaveza koje ima direktor. Gospodin Nikoliću, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro. Ispred vaše kuće smo, pa je onako red da počnemo od onog što je aktuelno. Gde su vaše ekipe, šta trenutno radite? Pa u ovom trenutku ovo lepo vreme pogoduje radovima koje mi imamo i ako ćemo konkretno ulicama koje radimo, znači bukvalno je pri kraju su radovi ulice Aleksa Šantića, mi ćemo već u ponedeljak tamo sve radove završiti. Ovu ulicu smo radili da bi omogućili priključak za Forma Ideale, znači eto novi objekat i naravno se nova radna mesta. Još jedna ekipa nam je u Živojna Nikolića Brke i tamo su radovi pri kraju, kažem žurimo, i onda će obe ove ekipe krenuti već tokom sledeće nedelje da rade u Prvomajskoj ulici. Znači tamo nam je ostalo ulice preko 500 metara čini mi se dužine, ta ulica nam je ostala, a žurimo da bi ta ulica kasnije mogla da bude asfaltirana. Znači sve ovo što sam govorio, posle toga sledi asfaltiranje. Eto, uspeli smo da uskladimo naše aktivnosti i aktivnosti direkcije za izgradnju grada. Ono što traje i što će trajati i sledeće godine, to je izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Znači, radovi možda meštanima sada i nisu toliko vidljivi, jer se praktično odvija od Nišave prema putu, uglavnom je u polju, na putu, u njivama, ali kažem, svakog dana, znači, nekih 30-40 metara kanalizacije se uradi. To su, kažem, ovako aktivnosti gde smo mi direktno uključeni i naravno radi se na crpnoj stanici Berilovac, gde se radi rekonstrukcija crpne stanice i gde izvođač radova Jedinstvo iz Užica. Znam da ste počeli one radove u Poljskoj Ržani, onaj krak prema autoputu, dokle se tu stiglo? To je davno završeno, ja mislim da se već krenulo tamo sa uređenjem i pripreme za asfaltiranje, tako da, eto, to je jedna stvar koju smo mi davno završili, a sledeće godine će verovatno u našem planu biti drugi krak prema Trnjani. Znači, misli se i o gradu i o selima, e sad, onaj drugi deo, vi ste i potpredsednik Ugovorne privredne komore Pirot, zato kažem, žurite, danas je jedan važan sastanak, dolazi privredna delegacija iz Bugarske, iz Burgasa. Pa još jedan deo nekog našeg posla, osim ovog ovde o kome smo govorili, jeste i ovo o čemu vi govorite, privredna komora, odnosno i privredni savjet gde sam ja predsednik i praktično u nekom novom sastavu, evo, krenuli smo da radimo možda od pre 15-ak dana. Danas nam dolazi delegacija, privredna delegacija grada Burgasa, grada koji je verovatno po privrednom potencijalu jedan od najjačih, ako ne i najjačih u Bugarskoj. Organizovat ćemo sastanak sa privrednim subjektima iz Pirota i eto, želje je da na jednom takvom mestu kao što je Privredna komora Pirota, da jedna institucija, organizacija kao što je Privredni savjet doprinese na neki način u uspostavljanju kontakta, kažem, kada je u pitanju privreda. Naravno se da će iz svega toga, kažem, proisteći i neki konkretni posao. Sam razumeo, dolaze privrednici iz različitih oblasti. Tako je, tako je. Tu ima više oblasti i vjerojatno ćete vi to pokriti danas sa izveštajem. Mislim da otprilike 16 predstavnika Privredne komore Burgas dolazi i tu su različite oblasti privrede, turizma, poljoprivrede. Mi smo pokušali da s naše strane imamo adekvatne sagovornike i kažem, eto, nadam se da ćemo u današnjem sastanku imati, kažem, posle svega toga i neke konkretne rezultate, ali kažem, najvažnije je napraviti pre svega jedan dobar kontakt. I sada još jedna vaša funkcija, predsednik fudbalskog kluba Jedinstvo, nekad je zadovoljstvo, nekada su to slatke muke, ali posle onoga što se dogodilo u nedelju, one blistave partije pobede, naravno sve lakše. Danas konferencija za novinare, predstavlja se novi trener, stigli su i neki novi igrači, Arnoaca Stojković, dugo smo ga najavljivali, ekipa se kompletira. A mi smo krenuli u pripremnim nekim utakmicama, a da pritom maltene pola tima nismo imali. I naravno, bilo je problema da dovedemo adekvatne igrače i pojačanja onako kako smo želeli. Neki su došli bukvalno pre početak prvenstva. Evo, Aca Stojković je došao pre par dana i tek sada imamo ekipu kakvu smo želeli. U ovoj trećoj funkciji koju ste pomenuli, čini mi se da mi ona na neki način možda i najteža, lepo ste rekli, to jeste lepo i jednostavno ko voli fudbal, to jeste zadovoljstvo i čast biti predsednik fudbalskog kluba Radnički, ali iskreno rečeno ima tu i mnogo problema. Ja lično kao predsednik kluba, a mislim i svi navijači, bi jako, jako voleli samo kada bismo uspevali da ponovimo igre koje smo imali protekle nedelje. Znači,
nekad ćete imati protivnike koji vam neće dozvoliti možda takav rezultat. Da, imamo nažalost i van fudbalskih stvari u svemu ome, ali ja bih volao samo taj odnos prema igri i igru koju su fudbaleri Radničkog pokazali da to ponove i mislim da ćemo svi biti zadovoljni. Znači, sada smo kompletni što se tiče kadra. Imamo novog trenera Marka Vidojevića posle sporazumnog raskida s trenerom Kuzmanovićem. Kad god dođe novi trener, naravno i njegovi naši želje su da napravimo uspeh. Šta će od svega toga biti, vidjet ćemo. Ja ne mogu da obećavam u njegovo ime bilo šta. Danas će biti konferencija za novinare, ali kažem, jednostavno, naš cilj je, mi smo gradski klub, fudbalski klub, Radnički je klub sa tradicijom, želimo da sačuvamo tu tradiciju, želimo da dobro igramo i naravno da želimo da se vratimo tamo gde nam je mjesto u prvu ligu. Lepo, hvala. Vanja, bio je ovo kratak raport ispred javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, nekoliko tema, naravno mi ćemo sve to ispratiti i poziv da gledaoci prate i naš informativni program.